I na vanrednoj akciji dobrovoljnog davalaštva krvi koja je danas održana u našem gradu, Šiđani su pokazali veoma visoku svest o značaju ove dragocene tečnosti koja u određenim okolnostima znači i sam život i želju da se pomogne svom bližnjem. Odziv je bio izuzetno dobar, a pored Šiđana u njoj su učestvovali i dobrovoljni davaoci iz Martinaca. Odziv davalaca je svakako i više nego zadovoljavajući. Dosta građana Šida je došla da daje namenski krv za svoje sugrađane, svakako, a i mimo toga je svakako dobar odziv davalaca. Za svaku pohvalu, to moram priznati. Kako je preporuka za ljude koji su se vakcinisali, kad mogu da dođu i da daju krv? U suštini, postoje malo su promenjeni protokoli u smislu davalaštva krvi za građane koji su se vakcinisali protiv infekcije koronavirusom, tako da to važi pre svega za vakcinu proizvođača Sputnik, odnosno rusku vakcinu i AstraZeneca vakcinu. Građani koji su se vakcinisali ovim vrstama vakcina mogu krv donirati dve nedelje nakon vakcinacije, znači tu se pravi pauza u periodu od tih 14 dana. Građani koji se vakcinišu vakcinom proizvođača Pfizer ili Sinopharm, odnosno kineskom vakcinom, krv mogu donirati već sutradan, ukoliko su naravno dobrog zdravlja i ukoliko ispunjavaju druge uslove vezano za davalaštvo krvi. Da li je neka krvna grupa trenutno deficitarna? Pa za sada zalihe jesu stabilne, ali podjednako nam nedostaje svih krvnih grupa. Naravno, kao i uvek, davaoci nulte krvne grupe su i više nego dobrodošli i dragoceni, pa eto tako ja bih ovom prilikom pozvao vaše gledaoce da ukoliko su uzrasta 18 i 65 godina, ukoliko su dobrog zdravlja, da svakako izdvoje 5 do 10 minuta, da nađu vremena i dođu da doniraju krv i time zaista nekom pomognu i stvarno spasu život. Na današnjoj vanrednoj akciji krv je dalo 47 dobrovoljnih davalaca, od toga je bilo 10 žena i 12 ljudi koji su dragocenu tečnost dali po prvi put. Sledeća gradska akcija dobrovoljnog davalaštva krvi u Šidu biće organizovana u petak 29. oktobra u vremenu od 9 do 12 časova, kao i do sada, u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine.